Uprkos današnjim razgovorima sa predsjednicom vlade i resornim ministrom, članice Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije novu školsku godinu započeće štrajkom. Ono što jeste svakako činjenica i ono što jeste stanje stvari, 1. septembra u svim školama članicama biće skraćeni časovi na 30 minuta, na svim trgovima gde se to bude moglo organizovati, u svim gradovima, mestima, tačno u 12 sati svi ćemo ući u proteste, a to je tek početak naših sindikalnih akcija. Janković je izjavila da je volela da su na današnji sastanku došli do bilo kakvog zaključka kako bi mogla da kaže da nema potrebe za štrajkom. I pre sastanka bila sam potpuno svesna da do toga neće doći. Ono o čemu mi pričamo su velike nepravde učinjene prosveti dugi niz godina unazad i upravo zato smo mi našim drugim zahtevom i tražili jedan protokol o zaradama u prosveti. Dakle, da vidimo gde ćemo biti ne samo za 2-3 meseca kad se bude usvajao novi budžet, nego uopšte u nekoj perspektivi. Ona je rekla da je na današnjem sastanku premijerka Srbije Ana Brnabić rekla da će do kraja godine zakon koji je donet 2014. po kome je u javnim preduzećima smanjena zarada za 10% biti ukinut. To za nas ne znači mnogo, ne znači ništa, zato što smo mi tada bili 20% ispod republičkog proseka, pa mislimo da ćemo u stvari samo pasti još niže kada se to bude desilo. Tako da, eto, to jeste dobra vest za one kojima plata nije vraćena u nominalnom iznosu, ali nama gde se mi tu vrtimo negde blizu 10% koje su oduzete, praktično znači da ćemo moći da samo budemo niže od ovog momenta, a ovog momenta smo 17% ispod republičkog proseka. Dodala je da će zakon o zaposlenima u javnim službama od sutra biti u javnoj raspravi i da će predstavnici tog sindikata pokušati da promene sve što im smeta u tom zakonu. U njemu se stalno insistira na tome da će se plaćati po kvalitetu ili ti kako se tu kaže po učinku, što je jedna vrlo komplikovana stvar, to nije nemoguće izvesti u prosveti, ali moramo zaista doći do nekih pravih parametara. Jer trenutni parametri bi direktoru škole prepustili da sam odlučuje kome treba smanjiti, kome povećati platu, a mi zaista znamo iz iskustva, iz realnog života, da direktori škola uglavnom slušaju nekog drugog, a ti neki drugi sede u nekim političkim partijama i nekim foteljama koje nemaju veze sa prosvetnim i nekako nikako ne podležu onome šta kaže kolektiv i kvalitetu obrazovanja. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije ranije saopštila da traži povlačenje iz procedure nacrta zakona o zaposlenim u javnim službama, hitno potpisivanje protokola o zaradama, kojima će plate zaposlenih u prosveti porasti na nivo iznad republičkog proseka, kao i povlačenje i izmene svih propisa koji zaposleni u prosveti, navode, masovno ostavljaju bez posla.